Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi... Što ti je bao majmune? Ljudi! Kako se zove trka, da je to red samo? Druže, ništa tu, idemo dalje, idemo dalje. Znači, Impe... Svi obavezno, lajkujte klip! Lajkujte klip, obavezno, slušaj vamo, obavezno, imate i kod Impeta isto GTA 5, ali šta su trke detran, o tom potom ne znamo još. Uglavnom, vraća Šone GTA 5 kanal na kanal, znači na Balkan, ne na kanal. Znači, slušaj me sad, vraćamo sve. Znači, vaku, druže, igramo nekakve trke s biciklom i to vidi materi, ti kiša pada, jebem mi family. Pa nisam ja namjerno. Pa glava lijepa, fina. A ne pada. Ljudi, svi, hashtag Impe puku. Znači, i lajkujte klip, subscribe za kanal. Nemojte ljudi, pa gdje pusti ovo? Znači, marš pedačino jedna. Marš pedačino jedna, idemo dalje. Pa jel ja teb nešto ako nekad... Ujebim ti family pa svaku epizodu. Da evo, first person! Ajde, kako first person bila, možda tebi. Kako se brzo vozi? Ej, druže, trebaš znat, uglavnom ljudi, znači, igramo ponovo GTA 5. Aj, pa, pukni zoro! Dobro je, dobro je, majmune. Ljudi, obavezno ostavite lajk ako želite da nastavimo, pošto realno niko ne snija GTA 5 trke na Balkanu, me čutim što neću da vrati. Osim mene. I osim mene i tebe, mislim, to je to. Ne, do duše ja prvi ću. Ti negdje odšao daleko, a? Ma gdje sam odšao, druži? Što si ti prvi krenuo? Ju. Jebem li ti trku, jebem li ti sunašće. Pa šta se ovo startovo, konju jedan? Koj ovo? Ma konju jedan, druže, trka je, ubi bože, sam treba zvati igra. Ne volja, čeče, kliže nešto, piše caution drive slow. Aha, pa kako da ga slownu, jebem li ti, o, kluči jebem li ti, ABS da ti jebem. Aj, pa ovo nas nešto odbacuje, opa, opala. Uj, uuuuj. Nekas, nekas. Jebem li ti, sunašce, jes to prešao, aj prijeđi. Nisam, šut, mamina. Padni, molim. Aj, ne, a ideje će ovo biciklo ide samo od sebe, neki ide u tri pičke mate. Jebem mu, family. Prešao sam ovaj video, kaže. Nedelja, i svi su tu. Čuti, bola. Šta šuti? Ne, kako ti meni možeš reći šut u svom klipu? Jesi ti bezobrazan čovjek. Ju, jebem ti biciklo, neću biciklom. Goni ga u pičku svoje materi. Pa iću nekako, ne znam čim. Nije da pješke može. Ne, pa ne može, ja se zaletim, ovaj majmun ne zna stati. Pa nemoj se zaletat polako, kako se da. Pa znam, konju, ali ja idem polako, ali on ništa, ne jebe mene. Nema ovdje još, ništa ne brin. Ma znam, druže, znam sve. Kolika trkenzi. Oj. Polako. Hop, dobar, uhvatio sam sad ritam da te pitam. Ne mogu sad se popet gore. Ne, pa nemoj me jebavat, nemoj me jebavat, ne. Pa što mi bože ovo radiš, šta je majmune? Što ne? Što je konj? Šta snaš ovo gojno jednom po sve brzo? Ma druže, čut kjeru. Oj druže, ne može ovo, meni nešto počelo bježat. Op, polako. Znaš koliko ovamo zajebano? Sam držim pravac ovako, op. Nemoj ustaje da ti ne ustanim. Opala! Ma to te pitam. Čut, Impe. Pitam, šta je pilo? Dobar, prešu. Uj. Nemoj sad ovo žur da ti ne jebem. Family, znam sad padnim, pa ne bi više igru GTA 5 nikad. Uj, kad ja ne padu sad. Dobar, ja sam doktor. Op, to je to, ovdje sam tamo. Tebe čekavamo sad jedno veliko govance. Koga bola? Tebe. Uj, ali prelazim, malo prelazim. Ostavio sam ti minu, pazi se. Kako bola minu, kako minu? Da li me zajebava neko? Pa ja sam mislio da je kraj. Ja sam mislio, čovječ. Kakav kraj, budala jedna. O jebem ti trku, jebem ti trku, vid neće, nabijem ga na kurac, ja koliko ima. Aj ovako, sad svi dole u komentara, ako ste stigli do ovog dijela klipa, pišite Impe Pro, znači svi, da vidimo koliko Šone naprate ljudi, znači ako ne bude Impe Pro komentara, ne pratite ga. Čuj, budu ovdje ne pratite, zaprate me na Instagramu, joj Impe, joj brat. Mene zaprate, falim još desetak ka, do stoka. Oj, stan, ne! Pa nemoj, pa zaklaću ga burazeru, halo, jebaću ti, iđe i šta imaš, i viće, što se nerviraš, jebem ti. Ne, nemoj si ići s motora, s bicikla, jebem li ti, ono jednom. Jel s motora, majmune? Saš ti vide to, mamu, kad dođeš. Čut. Da šut, majmune, da nemoj ti meni šuti. Čut, majmunčino jedna, Jesto prešao? Oj! Prešao da mogu da sad... E, neka!
Impact. Oooo, nemam šansi ovo. Znači moram sačkat valove, ovdje je visoko, znači tu moram sačkat. Ubiću ga, ubiću ga, jebaću mu, iđe išta ima. Neeeeee. Jebaću mu, iđe išta ima, jebem ti, joj, mamu. Nisam pao, nisam pao, nisam pao, kaže nisam pao, trč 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 trč. Jebaću ti, iđe išta imaš. Zahvaću te, jebem ti biciklo, da ti jebem biciklo. Aj pa! Nemoj pjevat, materi, sve je u redu dok ti ne zapjevaš, kad zapjevaš navlja. Oj, hljeb. Jel to ti meni sramoto jedna? Tebi nikom drugom sramočino jedna. A šta sam urašao da je? Pa što izletiš, udariš te kroz, jebu ja sebi, neću sve. Ali mi reći šta mi nisi našao neke dobre trke, a ne ovo. Impi, de nemoj ti jest govana bez mene, molim teba. Znači, ako jediš govana, zove i mene, nemoj biti protiv. Pa dođe, ja da vidiš. Koji iz biciklo uzao? Ono veliko neku. Veliko i ti? Jebem ja njemu, iđe išta ima. Jest, ja njemu jebem. Jebem mu, iđe, oj, joj, čuti. Opala, pokpio checkpointa, bravo. Jebem ti family, da ti jebem family. Oj, čuti, valjda ima nade. Ima nade, ali ukraden. Ukrali je. Jooo. Oj, ja ću se pojest. Ej, ja ću se pojest ba, ja ću se pojest. To, prešao sam, jes. To, joj, to, šone kralju. To, idemo dalje. Nemoj sad da si pao, jebo. Hej, moješ. Čuti, impe, majmune, dokle stigu. Jel mene neko jebe ovdje? A? Ali ozbiljno pitan. Šta je? Ma druže, Šone Pro, pišite svi dolu u komentarima, hashtag Šone Pro, idemo dalje. Samo jako, samo hrabro, druže. Hej, gdje me sponalo? Čut, molim te, sam čutim te. Ti kad čutiš sve u rijedu. Ja ću se zaklati. Jedi ti meni govno. Pojediš mi govno i to veliko na kvadrat. Eto kad ne rekao. Kad ti ne rekao sad nešto ružno. Ju. A mi... Dobar. Kako se ono zovemo, Šone? Mi friendly, fairy content. Jebem ti. Jebem ti talas, jebem ti more svako i vi će oš ići na more, neću jebem ti more i fesu pičku. Ko neće, šta neće? Vi dok gledate sad ovo, ja sam vjerovatno na more. Pa ti ćeš ići, pa ti si na more, kako, pa jel sutra, ne ideš sutra majmune jedan? Pa sutra uveče. Pa sutra uveče, do sutra uveče mi snimni šatnje. Ali majmune neko može i preko sutra gledat ovaj klip, kako si konj. E, ima i to konjina jedna, čuti majmune. Pa nema, ovaj moj je retardiran, ovaj moj je smotan, jebem li moj. Toliko zašli iz one vode. Ja, to mene jebe. Deć sad čuti, molim te, opet kažem. Ju, dobar. Dobar, man. Dobar, ljudino, pokupio sam checkpoint. Mogu vas kako prozor otvrti. Dobro je, bolan, šta ti je konju jedan, znači to je to, ljudi, idemo dalje, ma prelazimo sve lagano. Joj, da sam ovdje pao, joj, ne znam da li bi se ubio ili pojao, nešto bi bilo. Ma, najbolje se zahvat svega. Jel de, pa šta ti radiš, konju jedan, jel igraš? Pa u slobodno vrijeme ovako, kad ne mogu da pređem, sjednem, popijem malo. Sjedniš, popiješ malo kafe. Kafe za smirenje. Impe, možda te ja ubiti. I jedem sve po spisku ovom... Oj, druge, nema, ja ću tebe stići. Ja imam od tebe s tebe. Ja, ako bike friendly. Ljudi, Impe, puku, ja vama kaže, ne, tu šta. Idemo dalje, ne, vesi, idemo dalje. Imaš kakvu želju da ti sad zapjevam jedno? Ti da mi zapjevaš. Šta ću mi zapjevam? Jednostavno, hajde, samo reci ja pjevam, znači. Pa šta ću mi zapavat. Ali reci ja ću pjevam, ozbiljno ti kažem ja. Aj, Timpe, sam malkice da čutiš, možda će bit bolji. I za mene i za tebe, to je to. Pa ne mogu šuti pjevat. A? Juuu, Šone, majmune, ljudi mogu mi se facecam ugasti za nekoliko minutica, ali o tom potom nije 100% sigurno, jer ovaj moj retard na biciklu ide, znači, mislim ne ide, o tom se i radi, op. Hvala, majmune! Op, majmune, Jesse, majmune, opa! Op. Bilo bak. Op. Opa! Jesse se zajepa, šta je ovo, ja mislim ja prvi. Ne, vezi, kvino je se bilo radovat. I, za koliko završio? I, gdje mi reci, jesi ti to mene materit čeku, jel? Malo. Ne, vezi, brati ispu, ništa ljudi, to bilo to sve što tiče ovog klipa. Ooo, vidi ovo.
šta je bilo? Ooo, ljudino. Za 300 tinke. Ma, malo, manje od 300. Znači, slušaj vamo. To je bilo to sve što se tiče ovog klipa. Znači, link impet ovog klipa imate dole u deskripciji. Tako da svi obavezno idite sad i pogledajte njegovu epizodu, njegov klip, razumijemo se, zar ne? A? Tako je, tako znači, je. Znači, bitno je da smo završili trku jedan i drugi. Hvala bratu impetu što je kada... čekao. Pustit ću ga ja kod njegu, znači, u njegovu epizodu. Ali nisam puno ozbiljno, možda 2 sekunde ne bi ti dobio DNF. Dobro ba, dobro. Ne veze, to bilo to i veliki, veliki pozdrav od Šoneta. Šnanjeta. Što ti je majmune?